Kvalifikacije su bile izuzetno komplikovane za mene zato što je bilo poprilično fluktuirajući rezultati kada se gledaju serije, dobar početak, pa onda mali pad, pa onda malo dizanje, pa pad i tako dalje, gde stvarno je bilo izuzetno naporno, međutim eto, u ovoj konkurenciji kakva jeste, uspela sam da uđem u top 8, a posle toga, kada smo svi krenuli iz početka, da gradim neku svoju poziciju i finale je samo po sebi bilo vrlo je fluktuiralo i bila sam i prva, ja mislim u nekom trenutku bila sam i šesta, tako da recimo da je današnji dan bio poprilično komplikovan i težak za izvođenje, sve je danas bilo jako teško. Ja se nadam samo da ću imati dovoljno vremena do sutra da se malo oporavim, zato što sutra ide miks koji je sam po sebi izuzetno intenzivna disciplina, 30 hitaca za 30 minuta. Danas je to bilo vrlo teško, a vidjet ćemo kako će biti sutra. Da li će biti još teže ili će biti barem